Na žurke povodom kraja elite došao je do žestokog obračuna između Žane Đorđević i Jelene Marinković. Naime, Žana je zabola Jelenu pesnicom, što je šokiralo sve prisutne. Dok su sedeli sa nekadašnjim cimerima, Ivan Marinković je prišao Jeleni, a tada je otkriveno da Jelena hitno mora da ide u urgentni centar, jer je Žana udarila šakom. Posle incidenta sa Žanom, Jelenu je provocirao i Ivan Marinković. Jelena je iznala detalje o incidentu i ističući da snimak koji je poslat nije jasan, ali da je nasilje nad njom očigledno. Odlučna da reši situaciju, Jelena je najavila odlazak u urgentni centar uz poruku da želi da policija reaguje na nasilje.